Dobar dan, dobrodošli. Ja sam Slađana, ovde sam ispred pokreta Šta je novosadski i da vam predstavim projekat pod nazivom Priča se po gradu Novom Sadu. Ok, na početku imam jedno pitanje za vas. Da li znate ko je Lajoš Lukači? Oni koji znaju mogu da podignu ruke. Ok, to je neke 3 osobe u sali, ovo je Lajoš Lukači. Lajoš Lukači je osoba koja 25 godina volonterski navija sat na Petrovaradinskoj tvrđavi i prelazi od svoje kuće u Podgrađu 200 stepenika potpuno volonterski. Mi smatramo da ovo je jedna od priča koja treba da se ispriča i poveže svojim satom i damo neku drugu dimenziju i dušu. Pokret Šta je novosadski, na slici smo Igor Dolina i ja, mi smo osnovali pokret pre 5 godina, naše delovanje se bazira na društvenim mrežama gde smo okupili zajednicu od 29.000 ljudi na Facebooku, 24.700 na Instagramu, 1.700 na Twitteru i iz ove zajednice konstantno crpimo priče koje želimo da ispričamo i na jedan drugi način. Ovo je slika sa jedne od naših akcija, humanitarne izložbe za Zoku. Hoću da kažem da smo uključeni u zajednicu i trudimo se da napravimo neke male promene, tako da čini nam se da je novosadski biti promena koju želimo da vidimo u okruženju. Potreba za projektom, ova gumica briše u stvari neki deo istorije i mi želimo da sprečimo da se taj deo izgubi, dakle želimo da sačuvamo neke priče lokalaca od zaborava, želimo da obogatimo turističku ponudu Novog Sada i da na neki malo drugačiji način predstavimo lokaciju u gradu. Priča se po gradu Novom Sadu, potpuno nov projekat, podrazumeva pre svega prikupljanje audio zapisa, priča lokalaca, zatim izradu web sajta i aplikacije i na kraju promociju ovog projekta i prezentaciju rezultata. Prikupljanje priča, mi već imamo bogatu zajednicu koja se stalno uključuje i daje nam neke od svojih priča i mi bi želeli da te priče snimimo i da ih ubacimo u aplikaciju. Dakle, vi se nalazite ispred Petrovaradinske tvrđave, uključite GPS navođenje, pustite glas Lajoša Lukačija i on vam ispriča zašto je ona posebna. Druga izrada mobilne aplikacije web sajta, web sajt kao hub svih informacija gde se nalaze i lokacije i tekstovi i slike i same priče, audio zapisi, mobilna aplikacija koja omogućava u stvari ciljnoj grupi koji su mladi između 16 i 40 godina da se uključi i na ovaj način zapravo doprinesu. Promocija, naravno mobilna aplikacija mora da bude ispromovisana, želimo da napravimo jednu radionicu gde ćemo pokazati ljudima kako to da se prošete gradom i kako to da naša ulica dobije neku drugu dimenziju i dušu. Ono što je svakako važno napomenuti je budžet projekta, najveći deo, evo slike, evo brojki. Mi smo tražili 480.000 za izradu mobilne aplikacije web sajta, dakle najveći deo na programske troškove, putne troškove, troškove materijala, na ljudske resurse 20%, mi već postojimo, mi već delujemo i naravno operativne troškove 5%. Ovo su održivost projekta, neki projekti u kojem smo mi već uključeni, 2021, to je program u koji nas je programski direktor pozvao da učestvujemo, tu apliciramo i nadamo se da će jedan deo biti sufinansiran i kad se registrujemo kao udruženje, planiramo i na neke druge projekte da se priključimo i eto, ovo je način na koji mi želimo da angažujemo našu zajednicu, se uključi i da sačuva neke priče od zaborava i da udahnemo našim ulicama dušu, a u šta ćete vi uložiti svoj život. Hvala vam.